Sa tugom sam primila, rastužila me vest, ali vam moram reći, apsolutno me nije iznenadila. Jer to je sled prethodnih svih događaja. Tužni su, ja sam tu nemoćna i to je to. Šta da vam kažem, naša porodica je unesrećena već 44 godine. To je naša porodična tragedija. Država, koliko je mogla, ona je učinila. Ne znam šta bih tu još mogla da se kaže. Zvanična politika Evropske unije je antifašizam. Da, da, znam, sve to. Divne su reči svih. Reči su divne, a dela vidimo kakva su i u susedstvu i uopšte u svetu. Uplašeni smo šta se događa i šta se može, s čime se ovo sve može završiti.